Ovo je priča o čoveku kome se divila cela čaršija, o legendi beogradskog asfalta. Ovo je priča o Đorđu Božoviću Giški. Tog leta, 1974. godine, umesto da postane student druge godine DIF-a, Đorđe odlučuje da ode za inostranstvo. I to, kako je rekao, ovog puta sudbonosno. I odlazi sa poznatim kockarom Stevom Marašem za Belgiju. Odlaze u Brisel. Inače, tamo je Stevo Maraš već bio poznat kao kockar, a on ne samo da je bio poznat belgijskoj i recimo nemačkoj policiji kao profesionalni kockar, Stevo Maraš je bio poznat kao jedan od najboljih kockara sa prostora bivše Jugoslavije. Inače, ovaj gospodin, koji je rođen 1945. godine u okolini Podgorice, tačnije u selu Zeta, on je bio ekspert za igru koja se zove bakara. To je jedna vrsta anjca koja je jako popularna u inostranstvu, posebno u Francuskoj, Engleskoj, Nemačkoj i u skandinavskim zemljama. I to ne samo u kriminogenom miljeu, bila je popularna i među jet setom. I ovaj čovjek je išao po tim poznatim kasinima i on je igrao tu igru bakarat, koja je zapravo najsličnija anjcu, samo što je glavna priča doći do broja 9. I onaj ko je najbliži broju 9, odnosno da ima tu kartu, on je pobednik. Ova igra je jako popularna među profesionalnim kockarima zato što može da igra 9 igrača ako se igra protiv kockarnice, odnosno protiv krupijeja. A može da se igra i 1 na 1, može da se igra i sa više, znači članova, najviše može da bude 9 igrača. Sada, ulog određuju sami igrači. Inače, posle barbuta uz rulet, ovo je najopasnija kockarska igra. Sada, šta se dešava tada u Briselu? Stevo igra te igre sa tim poznatim kockarima, ne samo iz Belgije, nego iz čitave zapadne Evrope. I desio se jedan incident da je jedan Nemac pomislio da je njega Stevo nešto prevario, odnosno da ga je namestio. Došlo je do svađe i tu je uskočio Giška i sada kao bodyguard od Maraša on je intervenisao i prosto je unakazio od batina ovog Nemca. I Giška je naravno bio uhapšen, i ne samo Giška, nego i Stevo Maraš. Međutim, samo posle nekoliko dana ovaj iskusni kockar, on je izašao, da li uz nečiju kauciju ili kako, on je izašao iz pritvora, a Giška je, bogami, ostao čitavih 6 meseci u zatvoru. Naravno, u posetu mu je došla i majka da vidi šta se to desilo njenom sinu. Brinula je o njemu, na kraju krajeva i po samoj njenoj izjavi ona je imala preko $1100 lične penzije koju je nasledila od muža i za to vreme to je bila dobra penzija, bogami, i za ovo vreme to je veliki novac i mogla je da priušti sebi taj izdatak, da ode do daleke Belgije kako bi obišla sina i kako bi angažovala advokata za njega. I uz pomoć dobrog advokata Giška se našao na slobodi. Ali moram da budem iskren, uz pomoć raznih prijatelja s one strane zakona koje je angažovao Stevo Maraš, Nemac koji je dobio batine nije teretio Gišku, čak je izjavio da se on i ne seća baš tačno da li ga je taj mladić pretukao ili je to bio neko drugi. U tom periodu, dok je boravio u Briselu, Giška je upoznao neke poznate momke iz kriminogenog miljeja tadašnje Jugoslavije. Između ostalih, upoznao je tamo i Željka Ražnjatovića Arkana, a da ne spominjem da je upravo tada počeo i neko ozbiljnije druženje sa Rankom Rubežićem. Po izlasku iz ovog zatvora u Belgiji,
Giška živi na relaciji Beograd-Beč. Šta je konkretno on sve radio u Beču, to je samo on znao, jer Giška je bio poznat po tome da se nije hvalio svojim akcijama i avanturama. Kako je i sam jednom izjavio za jednu knjigu, on je uvek osuđivan za neke stvari koje nije uradio, a za one stvari koje je uradio on nikada nije osuđivan i, kako je sam rekao, o tim stvarima i ne voli da priča. Sada, bilo kako bilo, 1977. godine u Beču njemu se pridružuje njegov drug iz kraja, Boris Petkov, poznatiji kao Bugarin. Boris Petkov je čovek koji je promašio svoju životnu priču. Ovaj čovek nije trebao da se bavi nikakvim mangupskim poslovima i nikakvim kriminogenim aktivnostima, on je trebao da se bavi onim što najbolje zna. A ovaj čovek je pevao kao Frank Sinatra. I znao je 2500 pesama na pamet, malte ne kao Cune Gojković. I za njega su se lepile najlepše devojke. Bar tako se pričalo po gradu. I svi koji su ga znali, znaju da je to istina. I šta se dešava sada? Boris odlazi i na neke te privatne žurke po vilama na Dedinju i Senjaku, gde je Boris obavezno prisutan kao pevač, i on sada vodi svog najboljeg druga, Gišku, koji odlazi sa svojim novostečenim ortakom, Rankom Rubežićem. Sada, šta se dešava? Ranka su već svi u gradu znali kao opasnog čoveka, ali Giška ga nije tako u početku doživeo. Bar po pričama, Giška ga je idealizovao i sažalio se nad ovim dečkom. Zato što ga je otac odbacio, nije ga poštovao, a i Giški je nedostajao otac. Onda, sa majčine strane, on je Pećanac, oni su zemljaci. I on je Pećance doživljavao sa posebnim emocijama. Rekao je, moja majka je odozdo, mi smo kao braća. Sada, Ranko je sve to na neki način zloupotrebljavao. Njemu je godilo društvo sa Giškom. Giška je bio odličan bokser, bio je dobar šibadžija, svi su ga cenili, poštovali, jer je bio pravi div sa Voždovca, kako su ga zvali, sa pravom. Ranko je u toj priči glumio mangupa, kako je uvek sebe i predstavljao. Na kraju krajeva imao je hrabro srce, bio je veoma hrabar, ludo hrabar, ali je bio pre svega i zaista malo psihopata. I Giški su mnogi govorili, beži bre od ovog čoveka, sklanjaj se, ovaj je psihopata, kad se budeš najmanje nadao, napašće te. Drugo, ako budeš imao lepšu devojku od njega, bit će ljubomoran, isto će da te izazove, da pokuša da te ponizi ili da se potuče sa tobom. I još, ni manje ni više, nego je Ranko isprovocirao čak i jednu tuču između Ćente i Giške. I u toj tuči, boga mi, bilo je baš dobrog šibanja i Ćenta jeste da je onako niži, ali je sav nabijen, jak je. Tu je Ćenta dobio žešće batine, podigao je ruku posle pola sata tuče, rekao je prihvatam poraz, ali nije kraj, nastavit ćemo ovo šibanje. I posle te tuče Giška i Ćenta nikada nisu bili dobri. Uvek su bili na zentu. I kasnije, kada su se prilikom nekih susreta sretali po zatvorima, uvek je bilo sukoba između ovo dvoje mladih ljudi. A i najbolji drugovi iz Ćentine ekipe počeli su da mrze Gišku. A pre svega to je bio Ljuba Zemunac i ekipa oko Ljube Zemunca. Naravno, Giškina ekipa počela je da mrzi ovu ekipu. I zbog Ranka Rubežića nastao je sukob dve najjače ekipe u gradu. I dok su se oni tako šibali i gledali ispod oka, Boris Petkov je pevao i zabavljao je sve od reda. Hvatao cure i svima je bilo lepo. Naravno, sa Borisom Petkovim dolaze još neki momci iz kraja koje je naravno Giška poznavao. Bili su svega par godina mlađi od njega. I šta su oni konkretno radili u Beču, to su samo oni znali. Ali ja pretpostavljam, bar pokazivanju strika koji je radio u jednoj kockarnici kao krupije, on pretpostavlja da je ovoj ekipi Beč bio centrala, odnosno baza. A da su u akcije neke koje su imali,
odlazili u neke druge gradove i to ne na teritoriji Austrije, nego recimo Švajcarske, Belgije, Nemačke, Francuske, Italije. I u jednoj od takvih akcija Giška biva i uhapšen u Italiji i bio je optužen i osuđen za pljačku Centralne banke Italije u Milanu i osuđen na 7 godina zatvora, koje je trebalo da izdrži u jednom od najpoznatijih italijanskih zatvora na Siciliji. I tamo je upućen na izdržavanje zatvorske kazne. U tom zatvoru su bili smešteni najopasniji mafijaši Italije i pripadnici crvenih brigada. Sada, pošto je Giška ispadao u onom kriminogenom miljeu koji je mogao da bude izdvojen u neke radne grupe zatvorenika, to se i desilo. I jednom prilikom, dok su obrađivali neku zatvorsku ekonomiju, Giška je iskoristio nepažnju čuvara i uspeo je da pobegne zahvaljujući svojoj velikoj fizičkoj snazi i kondiciji koju je imao. Na nogama je imao samo one zatvorske papuče i od bežanja po onom kamenitom terenu one su se raspale i kasnije je trčao kilometrima bos, dok nije došao do jednog malog zaliva koji je preplivao i tamo je došao do nekog ribara koji ga je kasnije uz pomoć nekih Giškinih italijanskih prijatelja, znači on je u tom periodu već imao svoje italijanske prijatelje, najverovatnije iz nekih kombinacija, možda upravo i iz ove zadnje kombinacije zbog koje je robijao na Siciliji. On je uz pomoć te italijanske ekipe uspeo da pobegne do Riminija, gdje dolazi ekipa iz Beograda, donosi Giški falsifikovani pasoš, uz pomoć koga on beži za Francusku. U Francuskoj je radio isto neke poslove o kojima Giška nije voleo da priča, ali bilo kako bilo, on je uhapšen i u Francuskoj zbog pljačke Cartierove zlatare u Nici. I prilikom suđenja, barem kako je pisala sva evropska štampa tog vremena, Giška je uspeo da pobegne sa suđenja tako što je skočio sa prvog sprata. Čim su ga čuvari odvezali i dok je on počeo da objašnjava kako nema veze sa onim zašto je optužen, on se zatrčao i na opšte zaprepašćenje svih u sudnici, on je skočio kroz prozor. Ni manje ni više, pao je sa nekoliko metara visine, nastavio je da trči i odmah tu u blizini ga je sačekao automobil sa NN njegovim saučesnikom za to bekstvo i odvezao ga je u nepoznatom pravcu. Kako će se kasnije ispostaviti, to je bila Švajcarska. Jer samo posle nekoliko meseci, isto zbog pljačke, Giška biva uhapšen u Ženevi i bio je smešten u najpoznatiji istražni zatvor u Švajcarskoj, iz koga do tada niko nikada nije pobegao. A to je poznati zatvor pored Ženeve, Chandolon. U tom zatvoru Giška je proveo nekoliko meseci i te 1979. godine Interpol ponovo spominje Giškino ime, ni manje ni više, nego upravo po bekstvu iz ovog zatvora iz koga niko nikada nije pobegao. A šta se zapravo desilo? Giška je bio u ćeliji sa poznatim pljačkašem banaka, Italijanom Angelom Donadonijem, koji potiče sa Sardinije. I šta se dešava dalje? Njih dvojica su se sprijateljili i njemu je Angelo rekao da on želi da pobegne odatle. I rekao mu je: prijatelju, ja po cenu života mora da bežim odavde jer osuđen sam na doživotni zatvor i ne želim da umrem među ovim zidovima. I Angelo mu je predložio bekstvo. I Giška je naravno to rekao nekim svojim pajtosima koji su poreklom iz Jugoslavije. Najpoznatiji među njima bio je neki Čika Ljuba koji je faktički bio umetnik. Mogao je da napravi recimo od drveta šta poželite. I on je predložio Giški ni manje ni više nego da mu od jednog parčeta drveta napravi drveni pištolj koji je malte ne identičan pravom pištolju.
I pošto je Čika Ljuba išao i do zatvorske štamparije, koja je štampala tamo neke zatvorske časopise i za neke druge zatvore, on je ukrao i crno mastilo i ofarbao je ovaj pištolj tako da je izgledao kao pravi pištolj. I jednog jutra, te 1979. godine, kada je čuvar otvorio zatvorsku ćeliju kako bi Giška i Anđelo izašli u onu redovnu šetnju, Giška je ni manje ni više nego u zaprepašćenog čuvara uperio pištolj i rekao mu je na tečnom francuskom jeziku da skine svoj opasač i da ga preda njegovom ortaku Anđelu. I šta se dešava dalje? Oni su u istu ćeliju zatvorili čuvara. Međutim, pošto nisu imali ključeve kako bi napustili zatvorski blok sa prvog sprata, njima je na određenom mestu izvesni Vita iz Beograda ostavio uže. To je bilo tačno tamo u nekoj kanti za smeće, kako su se oni dogovorili tog jutra. Stajalo je to uže koje je bilo dugačko 21 metar. I na svaki metar imalo je uvezani onaj mornarski čvor, kako bi lakše silazili. I šta su uradili Giška i Anđelo? Oni su vezali za jedan stub ono uže i kroz prozor koji nije imao rešetku, mislim ne znam kakav je to najstroži zatvor, ali eto, postojali su i prozori bez rešetki. Ovo dvoje snažnih momaka se spusta užetom do samog prizemlja zatvora. I s obzirom da je Giška bio krupan, težak, on je jedva uspeo da se spusti tim užetom jer bilo je tanko i iseklo mu je ruke. Međutim, šta rade oni dalje? Oni odlaze do nadzorničke kancelarije jer znaju da samo nadzornik ima ključeve od svih vrata zatvora. Dolaze do nadzornika straže koji je bio u svojoj kancelariji, upravo pio jutarnju kafu i ni manje ni više ulaze u njegovu kancelariju, upiru u njega onaj isti drveni pištolj i naređuju mu da otvori sef gde se nalazi pravo oružje. Jer čuvari se po zatvoru ne kreću sa oružjem, nose samo palice i lisice. I šta se dešava dalje? Tu Anđelo i Giška uzimaju pravo oružje, a lisicama vezuju upravnika. Međutim, ne ostavljaju ga u kancelariji, već ga otimaju, kako bi bili bezbedni prilikom napuštanja zatvorske zgrade. I ulaze ni manje ni više nego u upravnikov službeni automobil. I velikom brzinom izlaze iz zatvora i odlaze u nepoznatom pravcu. Gde je usput nestao Anđelo, to je samo on znao, bitno je da nikada nije više pronađen niti uhapšen. Što se tiče upravnika, on je pronađen u prvom selu koje se nalazilo od zatvora. A Giška vozi ni manje ni više nego bez zaustavljanja do same Francuske, a onda prelazi u drugi automobil i kreće put Pariza, računajući da je Pariz univerzum, odnosno metropola sama za sebe i da tamo neće biti pronađen. Međutim, kada je došao do Pariza i kada je trebao da pronađe jednog momka kome je nadimak Konj, dešava se nešto nepredviđeno. Prolazi pozornik koji je u automobilu prepoznao ne Gišku, nego najpoznatijeg francuskog kriminalca, jer je Giška veoma ličio na njega. A to je u tom trenutku bio francuski neprijatelj broj 1, Jacques Mercineau. I sada onaj pozornik je prošao kao ono u fazonu nisam ništa primetio, ali je Motorolom javio interventnoj policiji da dođe da pokupi Žaka. I policija ne dolazi da hapsi Gišku, nego Žaka. Izlaze onako sa pancirima, sa automatskim oružjem i Giška je u tom trenutku pomislio da ga je njegov ortak namestio, da ga je prodao zbog neke kombinacije i rekao, eto, provaljen sam da sam pobegao iz zatvora iz Švice i sada dolaze da me hapse. Izlazi iz automobila i počinje da puca na žandarmeriju. To
To je bilo neshvatljivo te 1979. godine i oni su onako u šoku svi zalegli, zauzeli neke busije kako bi se sačuvali, što je i normalno, a Giška počinje da trči. Računao je da ima jaku fizičku kondiciju, da je snažan i da može tako par kilometara da otrči i da se sakrije u nekoj zgradi ili u nekom prolazu, dok ne prođe sva ta situacija oko njegove potrage. Međutim, to, kako Bojan Petrović kaže, jedan od najboljih Giškinih prijatelja, to ni režiser filma nije mogao da režira. Jedan od policajaca je zapravo bio prvak Francuske u maratonu. I on je skapirao da Giška više nema municije, da ne može da puca i počeo je da trči za njim. I Giška, koliko god je davao po gasu, trčim jače i jače, žandarm trčao je sve bliže i bliže do njega. I na odstojanju onako motorolom je javljao tačno mesta gde prolaze i gde se nalaze. I posle istrčanih 4 kilometara Giška je iznemogao, stao je i tu ga je uhapsila francuska interventna policija. I Giška se našao ponovo u zatvoru. Giška je bio uhapšen te 1972. godine i suđeno mu je za ono što je uradio u Francuskoj. Za pucnjavu koju je pucao prema pripadnicima žandarmerije, a na sreću nije ubio nikoga, Giška je dobio 1 godinu zatvora. A za bekstvo iz ženevskog zatvora dobio je 9 meseci. Ukupno znači 21 mesec. Međutim, šta se dešava u ovom slučaju? Giška se poziva na svoj pravi identitet i odlučuje da se izjasni ovog puta kao Amerikanac. Jer kako sam i rekao, Giška je po rođenju imao američko državljanstvo na osnovu državljanstva njegovog oca. Jer njegov otac je bio američki državljanin. I s obzirom, pošto je američki državljanin, a oni su gospodari sveta i sada, a i tada bili, američki državljanin ima pravo da posle izdržane kazne u zemlji gde se nalazi za određeno krivično delo, a u ovom slučaju to je pucnjava na policiju i nepoštovanje njihovog zakona, da se izjasni gde hoće da leži ostatak kazne. I svi su očekivali da će to biti Sjedinjene Američke Države. Međutim, Giška je rekao da hoće da ide za Jugoslaviju. Zato što je Jugoslavija bila druga država u kojoj je on imao državljanstvo. I iz Francuske, umesto za Italiju, gde je tamo bio osuđen na 7 godina, ili recimo za Švajcarsku, gde mu se sudilo zbog pljačke neke banke, kako neki kažu, opljačkali su navodno neki tržni centar, ali ja mislim da je u pitanju pljačka u kojoj je učestvovao i izvesni Vita i koji je doneo ono uže u zatvoru i koji se krio u Parizu. I zbog toga je Giška krenuo za Pariz, jer je znao da je Vita kod izvesnog momka koji ima nadimak Konj. Jer taj momak je dobio nadimak Konj ne po konjskim trkama ili zato što ima konjsku facu, nego je uvek govorio nisi muško ako nemaš bar konja dolara u džepu. Mislio je na 10.000 dolara. To je ovdje u beogradskom žargonu konj. I posle odležanih 21 mesec zatvora u Francuskoj, Giška biva izručen jugoslovenskim vlastima. Dolazi za Beograd i biva smešten u centralni zatvor u Bačvanskoj ulici u Beogradu. I tu provodi 6 meseci. Po izlasku iz centralnog zatvora te 1982. godine počinje, kako mnogi kažu, najmirniji period Giškinog života i možda najlepši u njegovom životu. A zašto? Počinje da se zabavlja sa jednom prelepom devojkom, koja se zvala Dragana. Iz braka sa ovom prelepom ženom Giška dobija i ćerku, kojoj daje po majci ime Milena. I svi su tada te 1983. godine, kada mu se rodila ćerka, govorili da se Giška najverovatnije najzad smirio i da počinje jedan srećan period njegovog života u pravo vreme. Giška tada ima 27 godina.
Čak su rekli neki onako zlobnici, eto ne da samo ima vremena da završi onaj započeti fakultet, nego ima vremena da odsluži i vojni rok, koji Giška nikada nije služio. I šta se dešava dalje? Da li je to bilo baš tako? Te 1982. godine, bar po arhivi Savezne državne bezbednosti, Giška postaje saradnik službe državne bezbednosti i to me čudi da postaje saradnik državne bezbednosti te godine, jer još 1977. godine on savetuje Ranku Rubežiću da niko ne može na svetu da se bavi ozbiljnim kriminalom ako nije saradnik neke obaveštajne službe ili neke mafijaške organizacije, koja već ima vezu sa svim policijama. Naravno, Ranko je to tada u Beču pred svedocima rekao: debeli, brini ti o sebi, pusti ti mene da ja budem solo igrač. Sada, 82. godine tačno je da Giška počinje saradnju sa našom službom bezbednosti. Ali moramo da se zapitamo, možda je Giška sarađivao sa nekom drugom obaveštajnom službom, možda američkom, možda sa FBI-em, možda sa DEA-om, možda sa CIA-om ili već ne znam koje sve obaveštajne službe ima Amerika. Pa on je američki državljanin. Možda iz patriotskih razloga on voli isto i Ameriku kao što voli i Jugoslaviju. I moram da kažem da mi je jako čudno da je čovek o kome sve ovo vreme pričam i koji je pri ubeđenju da je monarhista i koji veruje da svo zlo dolazi od komunista, koji je vernik od malih nogu, kao što sam rekao, jer ga je tako vaspitavao otac od rođenja, kasnije i majka, odlučuje u svojoj 27. godini da postane saradnik službe državne bezbednosti, koja je još uvek pod krilima komunizma, odnosno petokrake, koja je pod komunizmom i čija je glavna ideja bratstvo i jedinstvo i vera u Titove ideale. Giška te 1983. godine pod ko zna kojim imenom i pod ko zna čijim pasošem odlazi za Nemačku. I tamo je boravio neko izvesno vreme i onda se vraća. Po kazivanju njegovih prijatelja iz Beograda bio je odsutan 30 dana. Sada, upravo u tom periodu kada je Giška bio na nekom službenom putu, da li baš u ovoj zemlji, u Nemačkoj ili u nekoj drugoj, u blizini Minhena u Nemačkoj ubijen je Stjepan Đureković, bivši direktor INE. Tadašnja služba državne bezbednosti je ovog čoveka okarakterisala kao opasnog, destruktivnog čoveka i kao ustašu. I rekli su da je on opasan po celokupni sistem tadašnje socijalističke federativne republike Jugoslavije. A šta se zapravo desilo? Stjepan Đureković je pre svog odlaska svog sina smestio kod tada poznatog vođe hrvatske emigracije u Nemačkoj, a samo mesec dana posle toga došao je i on sa ni manje ni više nego 40 miliona dolara u kešu i sa nekim akcijama INE za trgovinu nafte u Severnom moru. Sada, šta se dešava? Kako su kasnije svi pričali, najverovatnije je Savezna služba državne bezbednosti po naredbi Staneta Dolanca angažovala upravo Gišku kako bi ovog čoveka likvidirao i da je glavni egzekutor navodno Giška. Tako bar pišu mnoge knjige. Međutim, ja se ne slažem sa ovim. A zašto se ne slažem? Bez obzira što su neki tadašnji radnici službe državne bezbednosti govorili da je Giška učestvovao u ovoj akciji, ja ne verujem u to, jer po ustavu koji je tada važio, elementi koji su opasni za državu mogu biti samo rešavani po nacionalnim republičkim službama. Odnosno, ako je element koji je opasan Srbin, njega treba da ubije srpska državna bezbednost. Odnosno, da egzekutor bude Srbin. Ako je slučajno Hrvat, to treba da organizuje Hrvatska obaveštajna služba. Odnosno, hrvatski DB, koji je bio u sastavu tadašnjeg saveznog DB-a.
odnosno egzekutori treba da budu Hrvati. I sve ustaške emigrante koje je likvidirala posle Drugog svetskog rata tadašnja UDBA uradili su Hrvati. Čak i likvidacija čuvenog Maksa Luburića, koja je izvedena 60. godina, izvršena je od ruke Hrvata, odnosno od ruke Maksovog kuma. To je bilo pisano pravilo. Pucanje na Antu Pavelića u Argentini nije bilo u organizaciji službe državne bezbednosti, već tadašnje četničke emigracije iz Severne Amerike pod vođstvom popa Momčila Đujića. Šef Hrvatske obaveštajne službe tada bio je Pavle Gaži. I po naredbi Josipa Vrhovca, koji je bio predsjednik Saveznog izvršnog veća, Pavle Gaži se sastaje sa Stjepanom Đurakovićem u Bukureštu, kako bi razgovarali o njegovoj predaji, odnosno o njegovom povratku za Jugoslaviju, odnosno za Zagreb. I Stjepan Đureković je tada rekao: ja dolazim, ali dolazim sa dokumentima koji će dokazati da nisam najveći lopov i imenom i prezimenom prozvaću najmanje 100 direktora sa prostora kompletne Jugoslavije i prozvaću i mnoge političke funkcionere koji su opljačkali milijarde dolara iz Socijalističke federativne republike Jugoslavije. I šta se dešava? Pavle Gaži se vraća, podnosi raport Vrhovcu i odluka je pala. Ovog čoveka treba eliminisati. I zaista, 1983. godine ovaj čovek je ubijen u jednom predgrađu Minhena. A za ovo ubistvo kasnije je suđeno sledećim hrvatskim obaveštajcima. A to su Josip Perković i Zdravko Mustač. I ja verujem da oni stoje iza organizacije ove likvidacije, ako nisu lični egzekutori. E sada, šta se dešava dalje? Giška posle povratka iz Nemačke živi srećno sa svojom suprugom i detetom. Naravno, druži se sa svojim zetom, koji je ugledni privrednik u Beogradu, druži se sa svojom sestrom, izlaze na zajedničke večere i najbolji drug u tom periodu postaje mu Ranko Rubežić. Kako govore ljudi iz naselja braće Jerković, oni su bili kao braća. Na kraju krajeva to pokazuju i njihove zajedničke fotografije. Ipak, kada se analizira ova fotografija, ona govori mnogo toga. Ali to ću ostaviti vama da o tome razmislite. Bilo kako bilo, ovaj dvojac je viđen svuda u gradu. U Mažestiku, u Metropolu, u hotelu Slavija, u hotelu Srbija i na kraju krajeva Ranko Rubežić u to vreme već važi za čoveka koji je glavni reketaš u Beogradu i koji je uveo novo krivično delo na terenu i na prostoru tadašnje Jugoslavije, ali po našem zakonu reket ne postoji, već samo nasilničko ponašanje. I sada Ranko Rubežić šeta bombama po gradu, reketira ni manje ni više nego hotel Moskvu, reketira hotel Slaviju, reketira hotel Metropol, reketira hotel Srbiju i ne može mu niko ništa. 2 puta je doduše bio u centralnom zatvoru po 6 meseci, ali ga puste. E sada, da ne pričam sada o Ranku i o njegovim hajdučijama i junaštvima, ja bi da se vratim na Gišku. Giška u tom periodu druži se sa Rankom, naravno i sa ostalim drugarima. Njegov najbolji drug iz mladosti, Beli, uveliko počinje da otvara otpade po Beogradu, jer vraća se iz Amsterdama, počinje da se bavi biznisom, savetuje Giški da zajedno uđu u neki posao, međutim Giška je i dalje nekako po strani, kaže: dobro Beli, radi ti svoju priču, a ja ću nekako da se snalazim tu sa ekipom, sa Rankom i sa ostalim drugarima. I šta se dešava dalje? Jedan od najboljih drugova Giškinih otvara kazino u hotelu Srbija. To je bio poznati Simenda. Simenda nikada nije bio poznat kao vrhunski kriminalac. Ali šta se dešava s njim? On je voleo da bude u društvu ljudi koji su važili za opasne momke.
I voleo je da se druži i sa Rankom Rubežićem, i sa Giškom, i sa ostalim momcima iz njihovog miljeja. Ono što ne valja tim ljudima, to je da se hvale i da uvek preuveličavaju neke stvari. Najverovatnije je da je Simenda preuveličavao i neke svoje zarade. A u tom trenutku, kao što sam rekao, Ranko se bavi iznudama i reketiranjem. Par puta je on Simendi tražio reket, ovaj mu nije platio i ovaj ulazi u hotel Slavija, uzima kompletno sav novac iz kase, a kada mu je Simenda prigovorio na to da nije u redu što je uradio, Ranko je pucao na njega i to iz automobila u pokretu. Vozio ga je neko od njegovih telohranitelja, jer on tada već u tom periodu ima telohranitelje, 2 automobila, kreće se po gradu, nikad se ne zna u kom je automobilu, izvršeno je na njega nekoliko pucnjava, odnosno atentata, svi već pričaju da Ranka neće ni metak, da je on zapravo srpski Dat Šulc i sada on puca na Simendu i teško ga ranjava. Ni manje ni više, puca 6 metaka iz Magnuma i puca ceo okvir od 20 metaka iz automatskog pištolja Uzi na ovog mladića koji je srećom preživeo. I to se sve dešava krajem 1984. godine. Naravno, Giška je počeo da skreće pažnju preko nekih svojih prijatelja Ranku, da to nije u redu što je napao i na njegove najbolje drugove i da ne treba njih dvojica da se zakrve zbog nekih iznuda i ne znam tamo čega sve. Međutim, u tom periodu Ranko živi na visokoj nozi. Stanuje u apartmanu hotela Jugoslavija. Njegovi glavni sponzori su braća Šaranović, koji imaju nekoliko kazina po gradu, a usput Ranko reketira neke svoje stare prijatelje. Između ostalih reketira i gospodina Dapčevića, koji je oženio Rankovu bivšu devojku, Bibu Ribu, a sada je otvorio jedan od najpoznatijih kasina u gradu, u hotelu Metropolu. I šta se dešava? Ranko ulazi tamo kada su bogati Arapi, on im otima satove, skida im lance, uzima novac iz kase i kaže još onako nonšalantno radnicima kazina: obavestite Dapčevića da spremi još toliko love, jer ovo je malo što sam večeras uzeo. I te 1984. godine, posebno u drugoj polovini, dolazi do velike netrpeljivosti između dva nekada dobra i nerazdvojna druga, između Ranka Rubežića i Giške. I po gradu je počelo da se priča svašta. S obzirom da je Giška imao prelepu sestru, Slavicu, počele su priče da je netrpeljivost između ova dva momka nastala tako jer se Ranko zaljubio u Slavicu. I ja sam bio dovoljno slobodan i pozvao sam Slavicu i razgovarao sam s njom. I pitao sam je da li je ta priča tačna ili ne. I ona je doslovce rekla ne. To je netačna priča i to je bilo ovako. Netrpeljivost je počela kada je njihovoj majci Mileni u posetu došao Rankov otac Milić Rubežić, pukovnik u penziji, koji je gotivio Giškinu majku zato što je iz Peći, iz rodnog mesta odakle je i Ranko, a i Rankova kompletna porodica. I sada oni su pričali o svemu, na kraju krajeva Milena, kao i svaka žena, pohvalila se: eto, najzad sam dočekala da se moj sin smiri, dobio je ćerkicu, nadam se da će sada žena uticati, da će ga uzeti pod svoje i da će on postati jedan dobar preduzetnik kao mnogi njegovi drugovi iz kraja, konkretno misleći na Belog Matića. I kada je čuo te reči Milić Rubežić, on je rekao: Milena, molim te, nekako pomozi mi da i ovog mog urazumimo, on te strašno poštuje, stalno mi priča kako ti praviš najbolje ručkove na svetu, jako te ceni i poštuje i molim te, nekako ga urazumi da se i on oženi, skući i da se smiri, jer počeo sam da se plašim za njega. I Milena je rekla: u redu. I Ranko je došao. I Milena počinje sada Ranku da čita bukvicu. Tu pred njegovim ocem: sine Ranko,
godina ti je dosta. Vreme ti je da nađeš lepu devojku, na kraju krajeva, kako sam čula, jurete devojke po gradu, lep si, naučici, oženi se. Pravi porodicu. Evo vidi kako ovaj moj sada već drugačije razmišlja. I sada Ranko, uopšte ne obraćajući više pažnju na majku Milenu, ne shvatajući da se nalazi u njenoj kući kao gost, on se okreće ka svom ocu i onako bezobrazno kaže rođenom ocu: šta je jajaro oficirska, došao si da me drukariš ovde kod majke Milene. Celog života si se bavio drukanjem, a sad si i majku Milenu okrenuo protiv mene. I na opšte zaprepašćenje svih, sa stola uzima prvi predmet, a to je bila velika ukoričena porodična Biblija. I tom Biblijom počinje da tuče rođenog oca Milića po glavi. To je kazivanje Giškine majke Milene, a kasnije i njegove rođene sestre. I on mu je malte ne razlupao glavu tom Biblijom. Krv je prštala na sve strane. Majka Milena je morala da zove i hitnu pomoć. A Ranko je onako bacio onu Bibliju, kao da se radi o nekom najobičnijem predmetu, a ne o svetoj knjizi. Izašao je na vrata, seo u automobil i otišao u nepoznatom pravcu. I posle toga, kada je već došla hitna pomoć, odvezla Milića Rubežića do urgentnog, vraćaju se Slavica i Giška. Dolaze svojoj mami i šta se dešava? Vide krv po kući, vide krvavu Bibliju. Pitaju šta se strašno desilo. I majka Milena je ispričala da je bio Ranko i da je pretukao Biblijom svoga oca. Giška je bio besan. Zvao ga je odmah telefonom. Znao je broj njegovog apartmana u hotelu Jugoslavija, gdje je tada boravio Ranko Rubežić, i rekao mu je da više ne dolazi u njegovu kuću. I da je sramota to što je uradio i da dete koje digne ruku na svoga oca ne može da bude Giškin drug, jer taj isti će dići ruku i na njega. I od tada je Giška počeo da izbegava Ranka Rubežića.